Miloše, pre svega upošili smo se kada si završio dole na zemlji, kada je lekar intervenisao, o čemu se radi, na susreću vidimo sve u redu. Pa dobio sam udarac, nisam se nadao, zato što ušao u mene malo glavom, ali ok, sve ok, mogu sam da nastavim i to je to. Krenulo je loše onom greškom na početku utakmice, ali uspjeli smo da se vratimo i na kraju čak i da zapretimo, da stvorimo šanse. Da, mislim da, dobro, krenuli smo loše, nismo hteli da uđemo tako, ali to je fudbal, greške se dešavaju, može svakom da se desi, tako da bitna je reakcija, nije bitna greška i dobro smo reagovali. Malo nam trebalo 10-15 minuta, ali mislim da pogotovo drugo poluvreme smo bili dobri. Dobio si skoro sve vazdušne duele sa njegovim napadačima, ali ne samo to, slao si one upotrebljive dijagonale koje su otvarale naše akcije. Odigrao si se u svemu jednu jako dobru utakmicu. Dobro bilo. Mislim da mogu još bolje. Malo i umor od utakmice, od vikenda sa Bremenom, ali sve o svemu sam ok, zadovoljan. Mislim da pogotovo drugo polovreme je bilo dobro, zato što smo bili kompaktni defanzivno. Prvo polovreme smo malo bili otvoreni i kad oni imaju loptu nismo dobro suzili. Kad je bila lopta na desnu stranu, morali smo mnogo više da suzimo, da budemo kompaktni i da pričamo više. I to smo uspjeli u drugo polovreme, zbog toga smo bili dominantni u drugo polovreme. Koliko ti znači kada pored sebe imaš igrača poput Gudelja, na koga možeš da se osloniš, jer znaš da je miran na lopti i da može da smiri akciju? Jeste, dobar je Nemanja i sa loptom, a i bez loptom je agresivan i priča puno, to nam pomaže, tako da moramo više da komuniciramo između nas i da pomažemo jednom drugom i onda možemo, tako da mislim da danas je bio veliki test, baš su dobri igrači i dobar tim Belgija, tako da možda budemo zadovoljni. Hvala još jednom i čestitke. Hvala.